Opšta bolnica Pirot liste čekanja nema, Opšta bolnica Pirot radi na ukidanju lista zakazivanja, Opšta bolnica Pirot se trudi da uvede nove metode, nove procedure i sve ono što je potrebno ljudima da zdravstvenu uslugu negu što kvalitetnije obezbedimo ljudima u našem gradu da bi se što manje udaljavali, što manje putovali i što manje se mučili. Što se tiče sindikata, generalno svi sindikati su nezadovoljni. Ne mogu da tvrdim da su sindikati u opštoj bolnici zadovoljni opštom situacijom. Realnost je takva kakva jeste. Imamo probleme koji su sistemski i probleme koje treba neko drugi da rešava, a naše samo da poštujemo one preporuke i ono što se od nas traži. Što se tiče lekara, svako ima... Čime su faktički specijalisti bili nezadovoljni? Budite otvoreni. Ono što ja znam i što mogu da vam kažem, ja iskreno ne vidim čime su bili lekari nezadovoljni, jer lekari su moraju da rade ono što njima zakon predviđa. Svaki lekar mora da ima redovno radno vreme koje u skladu sa zakonom o radu, sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti i u skladu sa posebnim kolektivnim ugovorom. Znači, mi imamo grupe, radne grupe, zavisnosti od stepena opterećenja i rizika na poslu, gde lekari rade od 30 do 40 sati nedeljno. Svi, s obzirom da postoji zakon o zdravstvenoj zaštiti koji insistira da postoji kontinuirana zdravstvena zaštita, a ovaj broj časa u redovnom radnom vremenu nije dovoljan, mi imamo obavezu da uvedemo prekovremeni rad. Taj prekovremeni rad može da bude dežurstvo ili pripravnost, odnosno rad po pozivu. Zavisnosti od broja izvršioca na tome da li se radi o odeljenju, odseku, odeljenju ili službi, mi dopunjavamo potreban fond časova dežurstvom. Problem ne postoji, problem je nastao u tome što su lekari naučili možda da rade i više nego što treba i što zakon predviđa, što su smatrali da su na taj način eksploatisani. A s obzirom da direktor kao glavni organizator posla snosi sve konsekvence za lošu organizaciju ili za preumor lekara ili strpljenost lekara, kako oni kažu, što njima remeti kvalitet, uvedeno je da po zakonu niko ne sme da radi duže od 12 sati dnevno. Što znači da svaki lekar ima 12 sati odmora u toku dana, 24 sata odmora u toku nedelje, gde se ne precizira da to mora da bude samo nedelje ili subota, nego bilo koji dan u nedelji, i da svaki lekar mora da ima jedan spojeni vikend. To znači da ima slobodnu subotu i nedelju. Primenjujući sve te zakonske odredbe i sve te norme, mi smo došli u situaciji da lekari možda imaju smanjenu platu odnosno na sve, ali zakon kaže da može da ima najviše 10 sati nedeljno, a 40 sati mesečno prekovremenog rada. Sve ostalo zakon ne vidi i ne priznaje. Zakon je upravo dotle da nas štiti lekare, a ne da tera lekare da rade po 60 sati prekovremenog rada, da skupljaju višak sati, da skupljaju slobodne dane i da nakon toga ispadne da su oni eksploatisani. Lekari nisu eksploatisani, rade onoliko koliko im je zakon predvideo. Dokaz da nisu eksploatisani je i činjenica da imaju 30 sati, 36 sati, 38 sati, a u nekim službama i 35 sati radnu nedelju. Da li je tačno da neki lekari su imali po 20, 30 ili 40 slobodnih dana na raspolaganju? Da, to je tačno. Lošom organizacijom rada imali smo priliku da lekari rade u kontinuitetu od 22 do 24 sata dnevno. Novom organizacijom rada to više ne postoji, jer ako neko radi 24 sata, samo jasno vam je da nije u mogućnosti da pruži odgovor svim onim potrebama koje su potrebne. Znači, naši lekari sada rade najduže 12 sati, posle svake noćne smene oni više ne ostaju u bolnici, nego svi odlaze kući na, da tako kažem, zasluženi odmor. Novom organizacijom rada povećan je broj izvršioca u prepodnevnim satima, kada je obim poslova najveći, a sve sa željom da se posao reši, da se posao što pre završi i da ljudi ne čekaju na usluge koje su njima preko potrebne. Jer svi mi znamo da bolestan čovek ima samo jednu želju, a zdrav čovek ima hiljadu želja. Gospodine Petroviću, iza vas stoji vlada Srbije, iza vas stoji ministar Lončar. Danas je podeljeno novinarima, podeljeni su neki dokumenti, jedan nosi datum 15.10. Boban Ranđelović je potpisao pismo ministru zdravlja, to je podeljeno, međutim on je odmah posle toga smenjen. Ja bih rekao da je kukavič i jaje podmetnuto. Meni je malo nejasno i nekorektno da mašamo nekim papirima koji su prošlost.
Znači, sve ovo što kažem opet, sve što je urađeno i sve što je napisano, jedan dokument je zaveden pod datumom 30. juli, drugi 15.10. Svi mi znamo da u tom nekom periodu je, da ne kažem, bila spletka, ali bio je neki pokušaj moje smene, to je evidentno. Nakon svih pokušaja i upoznavanja ministarstva, kabineta ministra lično, državnih sekretara, šefa kabineta i ministra, ja sam bio na sastanku za sve njihove stavke po primedbama koje su imali, ja sam odneo odgovarajuću dokumentaciju, obrazložio ljudima, sve rešio, epilog svega je to da sam ja ostao da budem direktor i dalje, što znači da sam radio u skladu sa zakonom i sa svim onima što vlada traži i što ministarstvo zahteva, a smenjen je predsednik upravnog odbora. Ja na odluke ministarstva ne mogu da utičem, onog sekunda kad oni kažu da ja nisam reprezentativan predstavnik vlade i da nisam kompetentan da vodim opštu bolnicu, ja ću se vratiti svojim poslovima. Što se mene tiče, ja imam svoju struku, imam svoje znanje, ja sam doktor urolog sa radnim stažom 22 godine. I to vam niko ne može uzeti. To je to. Nik sam se borio da budem direktor, ne želim da se borim da ostanem direktor, ali ne želim da dajem povoda da neko maše i da neko donosi odluke koje nisu u njegovoj kompetenciji i za šta ljudi nisu merodavni. Mene je imenovalo ministarstvo zdravlja, mene može da smeni ministarstvo zdravlja. Može da me smeni na dva načina. Ako nisu zadovoljni i ako upravni odbor opšte bolnice podnese zahtev za moju smenu. Poslednji put jedno glasanje upravnog odbora bilo je 6-1, nadglasanje tadašnji predsednik Bomar Anđelović, da li je to tačno? U više navrate bivši predsednik upravnog odbora nadglasan 6-1, tamo gde je njemu odgovaralo i gde je imao nekih svojih interesa, da tako kažem, on je možda i glasao da bude 7-0, ali uglavnom su bile njegove primedbe koje nisu bile primerene i koje nisu bile stvar upravnog odbora. Upravni odbor se ne bavi socijalnom politikom radnika, upravni odbor se ne bavi kadrovskom politikom radnika i to su teme koje on započinjao i koje je pokušavao da reši i da provuče kroz upravni odbor. Iz tog razloga nije naišao na podršku upravnog odbora. Inače, ono što je jako bitno da vaši gledalci i slušalci znaju, ja ne utičem na odluke upravnog odbora i ja nemam pravo glasa na upravnom odboru. Gospodine Petroviću, da se ogradimo s obzirom da jedan deo povereništva u Pirotu ima animozitet prema ovoj kući, ja moram da budem iskren i da kažem da u mnogim stvarima podržavamo nastojanja premijera Vučića da Srbija živi bolje, to čini i lokalna vlast, da imamo dobru saradnju sa brojnim ministrima, da su mnogi od njih do sada dobijali i nagrade u našim manifestacijama koje smo imali. Nismo imali želju da ovim razgovorom unosimo nemir u redove stranke, već naprotiv, da samo Piroćanci znaju istinu o tome šta se događalo u bolnici, jer nije svejedno, izvinite što ću morati da kažem, ali mi želimo da imamo poverenje u vas i vaše saradnike, naše zdravlje u vašim rukama. Ovaj razgovor pre svega ima to za cilj. Ja ću da se nadovežem na sve ovo što ste vi rekli. Znači, moje mišljenje kao člana stranke je jedno, ali ja moje mišljenje kao člana stranke ne mogu da projektujem na bolnicu. Bolnica je javna ustanova, bolnica je zdravstvena ustanova i ustanova koja se brine o zdravlju svih ljudi u Pirotu i Pirotskom okrugu, a ne samo članova pojedinih stranaka. Prema tome, ono što ja volim da kažem, politika je možda do bolnice, ali odalje, nadalje je samo stvar struke, stvar želje za pomoći ljudima i stvar mogućnosti organizacije i rada. Ne želim da neko zloupotrebljava bilo šta, da bilo šta politizuje i da bilo šta kaže negativno protiv opšte bolnice Pirot. Jer opšta bolnica Pirot ima svoje mesto na zdravstvenoj mapi Srbije. Opšta bolnica Pirot se trudi da bude jedna među boljim bolnicama. Pre neki dan smo čuli informaciju da su dr. Nešo Zdravković zvale kolege, misleći da smo mi pilot projekat i da mi smo jedina bolnica gde se pokušava kroz pilot projekat da se ukinu liste čekanja i liste zakazivanja. Ne postoji nikakav pilot projekat, postoji samo dobra volja i dobra želja menadžmenta da ljudi imaju nešto što njima pripada, da imaju bezbednu zdravstvenu zaštitu, da imaju dostupnu zaštitu, da im se dijagnostika pruži što pre onda kada im je potrebna i da se na što adekvatniji način ljudi reše. U slučaju da ne uspemo da nešto pomognemo ovde, mi imamo odličnu saradnju sa Kliničkim centrom u Nišu,
odličnu saradnju sa Medicinskim fakultetom u Nišu i imamo odličnu saradnju sa svim klinikama u Srbiji. Znači, ne postoji klinika da neki od naših lekara nema ličnu vezu, direktnu vezu, svi smo mi učenici Niša i Beograda. Čuli smo juče ili danas prepodne da su neki od lekara specijalista već razumeli sve relacije i da su počeli, da tako kažem, da vam daju podršku, odnosno da su razumeli problem. Ja sam imao više, već par sastanaka sa sindikatima, oni kažu da nisu informisani, ja se s tim ne slažem. Za svaki potez koji se desi u bolnici, za sve što treba da se uradi, blagovremeno se najmanje 2 do 3 mjeseca svim njima najavi. Svi otprilike znaju i svima se sve kaže, pitanje je da li neko želi nešto da prihvati ili neko ne želi nešto da prihvati. Sve stvari koje se dešavaju su jako bolne. Nije lako da rukovodite ustanovom, a da dobijete 26 radnika manje nego što ste imali. Nije lako da rukovodite ustanovom gde niko ne razlikuje one potrebe koje su vama. Znači, mi imamo bolnicu, bolnica ima 29.000 metara kvadratnih, bolnica ima 332 kreveta, sve to treba u najmanju ruku dijagnostikovati, lečiti, hraniti, održavati higijenu, grejati. Znači, bolnica je jedan veliki sistem, sistem kojim funkcioniše i koji ima budžet od 1 milijardu dinara i više, do 1 milijardu i 200 miliona na godišnjem nivou. Jasno vam je koliko je to fond para i jasno vam je šta je sve tu potrebno. Stalno su prisutne kontrole, fondovske kontrole, sanitarna inspekcija, zdravstvena inspekcija. Mi nemamo primjedbi za sada ni s jedne strane. Ono što su problemi neki, to su problemi koji postoje na nivou cele Srbije, koje mi kao opšta bolnica ne možemo da rešimo. Ali i to svi delimo zajedno. Ali ja sam ponosan na ono što je državna revizorska. Vi ste sinoć čuli izveštaj državne revizorske institucije šta se dešava u zdravstvu. Da li neko to može da kaže u Pirotskoj bolnici? Doktore Gorane Petroviću, mi smo krenuli u serijal koji se zove Video Pressing. Do sada smo razgovarali sa brojnim relevantnim značajnim ljudima u Pirotu. Eto, danas smo imali priliku da razgovaramo sa vama i svima njima smo omogućili, omogućimo i vama, da pošaljete poruku, nova godina samo što nije došla, da čestitate novu godinu i da zaista budemo više prijatelji, budemo ljudi, kako bi sačuvali naše zdravlje. U ostalom i vi postojite zbog toga. Pa ja kažem, nama je posao, priroda posla takva da mi ne možemo da učinimo, što bi ja rekao, neke lepe stvari za nekog. Svi naši klijenti, ako tako smijem da kažem, su ili zadovoljni ili nezadovoljni. U startu vam je priroda posla ne dozvoljava da naučinite velika dela, jer neke stvari ne zavise od vas, zavise od prirode bolesti. Ja bih poželeo da naši građani, da vaši slušalci, gledalci, što manje problema imaju, a trudit ćemo se, i ja i menadžment opšte bolnice, a nadam se da će našim putem krenuti i svi naši lekari i sve naše sestre, da ljudi dođu u bolnicu i ako ništa drugo, bar izađu sa osmehom, kao što se već dešava, da kad im sestre kažu dođite sutra, sutra ljudi su zbunjeni jer nisu navikli na ono dođite sutra. Svi čekaju dođite za 30 dana, dođite za 2 mjeseca. Trudit ću se da sledeće godine ja sa ekipom ljudi koji sa mnom rade, a nadam se i šire, da što više poboljšamo uslove u opštoj bolnici Pirot. Ove godine smo promenili 200 kreveta. Mi smo već napravili analizu šta je nama potrebno da pacijenti budu udobnije smešteni u bolnici. Već imamo na papiru i koliko nam treba ćebadi, i koliko dušeka, i koliko jastuka. Probaću svim svojim snagama da to rešim, da kad ljudi budu došli u bolnici imaju smeštaj koji zaslužuju. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja poboljšat ćemo i sanitarne uslove trenutno za 5.400.000, što nije malo, i da se potrudimo da ljudi imaju što više pravih usluga, kvalitetnih usluga. Sledeća godina biće posvećena pacijentima i njihovim uslovima boravka u bolnicu, biće posvećena edukaciji i to subspecijalističkim edukacijama. Nadam se da ćemo najmanje 5 subspecijalizacija sledeće godine dodeliti u skladu sa planom koji će do svoj stručni savjet i na šta će nam saglasnost dati Zavod za javno zdravlje. Opet bih iskoristio priliku da se zahvalim vama na pozivu, da svima želim sve najbolje i da sledeća prestupna godina bude po nečemu poznata i po nečemu čemu će naši građani da je pamte. Želim vam dobro zdravlje, vama i vašoj porodici, želim dobro zdravlje i da tako kažem složni tim u narednoj godini, sve zarad zdravlja svih nas ovde na ovom prostoru. Hvala vama.